I evo, posle reklama, ponovo nas u studiju sa profesorkom doktorkom Slađanom Filipović, onkologom, da pričamo o nažalosti i bolestima, ali i o veri da svaka bolest, pa i najteža, može da ima happy end i da dame koje su nažalost imale tu nesreću, da im se utvrdi, da najpre obole, da im se utvrdi neka maligna bolest i da iz toga izađu žive i zdrave, ako mogu da kažem, da se posle toga sa iz jednog druge dimenzije, iz jednog drugog ugla posmatraju na tu svoju prošlost. E, upravo time ćemo se baviti u narednih koliko, 15-20 minuta. Doktorka, najprije hvala vam što ste došli. Hvala vama, meni je uvek zadovoljstvo da budem, ja se ovdje osjećam domaćinom. Ovo je naša televizija i uvek ste jako dobro pratili zdravstvo i posebno bih rekla kliniku za onkologiju kliničkog centra i sav rad humanitarnih organizacija, pa i ove naše posvećene društvu žena sa rakom dojke, koja ta organizacija se zove BISER. Moram da vas pitam, pošto ste vi zvanično u penziji, jel tako? Jesam. Jel vam nedostaje to jutarnji kolegijum i ta borba? Sve mi nedostaje. Ja sam tako spremna otišla u penziju zato što zaista sam se potrudila da posle mene ne bude potop. Pa sam i na klinici i na katedri za onkologiju na medicinskom fakultetu ostavila izvanredan tim, još bolji od mene, tako da sam na njih sve ponosna i mislila sam da ću biti toliko radosna u penziji zbog svega toga. Međutim, ja ne mogu bez pacijenata i otvorila sam svoju privatnu ordinaciju i radim punom parom i viđam se sa kolegama, stalno smo u kontaktu sa klinike i sa fakulteta, radim i jako sam angažovana u društvu žena sa rakom BISER i uopšte u Europa Dona, Srbija, to je Evropsko udruženje raka dojke. Tako da nisam stala i neću. Vi ćete u nedelju imati jedno lepo druženje, da tako kažem, tradicionalno, ali tako? Jeste. Društvo žena sa rakom dojke iz Niša osnovano je 2006. godine. Te godine 2005. 2006. nažalost, više mladih žena i devojaka je obolelo od raka dojke, čime se ja u oblasti onkologije najuže bavim. I najčešće sam ih pozivala da posle radnog vremena u mom kabinetu razgovaramo, savjetovala ih, bodrila i onda sam dobila ideju da sa njima osnujem društvo, da ne provodimo vreme na onkologiji, jer to ima jednu asocijaciju i podiže anksioznost, jer je tu saopštena dijagnoza, pa su tu primane terapije i tako smo nas 10 osnovale društvo žena sa rakom dojke BISER, da bi, evo sada, to je koliko godina, 2019. to znači 2006. 14. godina, društvo, tada nas je bilo 10, a sada društvo broji više od 300 žena. Vrlo je korisno i apelovala bih onim bolesnicama koje još uvijek nisu članice društva da se učlane, zato što je aktivnost ogromna, razmenjuju se iskustva, mi se viđamo po kafićima, vrlo često organizujemo predavanja eksperata iz ove oblasti, iz oblasti raka dojke, da žene dobro upoznaju svoju bolest, da se upoznaju sa inovativnim lekovima, sa novim mogućnostima terapije. Puno smo sarađivale i nastavili smo takvu aktivnost, a
ta saradnja se odnosi na pokojnog akademika Vladetu Jerotića. On je ne samo moj, ja duboko verujem svima nama duhovni otac, vrlo rado je dolazio na kliniku i organizovali smo psihoonkološku terapiju koju smo sad nastavile. Tu je i doktor Nenad Cvetković, vrstan psihoanalitičar koji nam u svemu ovome pomaže i psiholog Tatjana Cvetković. Zaista im veliko hvala. Bez medija, bez vas, da tako pratite našu aktivnost, a i mene lično punih 40 godina, ne bi se to tako dobro i uspešno odvijalo. Mnogo vam hvala. Gledam, naša televizija postoji 23-24 godine. Hajde, onih prvih nekoliko godina smo se učili, da tako kažem, vežbali da budemo stvarno televizija, pa dok je taj period prošao. I sećam se početnih tih nekih priča o raku dojke. Bezmalo u to vreme je to, nije bila tabu tema, ali je bilo, tako reći, neprijatno izgovoriti da neka dama ima rak dojke, da se uopšte pominju njeni ekstremiteti, njih delovi. Ali tek sada možemo da vidimo koliko je to bilo važno. Bez dalje. Jer do pre 20 godina nije se ni znalo ni za, ajde, za mamografe. Znali su svi, ali nije se ni znalo koliko je to izlečiva bolest ukoliko se na vreme otkrije. Nije se ni znalo da nego se govorilo. On ima rak, on je gotov. Baš tako. Mnogo se napredovo u onkologiji. Za ovih, koliko sam ja u onkologiji, za ovih 40 godina, to su koraci izvanredni. I ja mislim da smo razbili tu tabu temu. Sada mnoge žene su spremne da pričaju o svoje bolesti, jer bolest kao i svaka druga, a to nije sramota. Svako može da se razboli. Projekcija Svetske zdravstvene organizacije, baš kad se tiče raka dojke, je da će u ovom veku, nažalost, svaka osma ili deseta žena oboleti od raka dojke. U svetu svakog minuta jedna žena oboli, sad ću reći, jedna žena oboli, a svakih tri minute jedna umre od raka dojke. Ali rano otkrivanje, kao što ste kazali, je zaista velika šansa da žena doživi svoju normalnu starost i ne umre od raka dojke, nego od prirodne smrti. Svi ćemo jednog dana umreti. S ovom bolešću može da se veoma kvalitetno i dugo živi. Ali je potrebno pre svega da se jako rano otkrije i zato bih, ako dozvolite, zaista zamolila i devojke i žene, toliko imamo divan tim za rak dojke baš u Nišu, multidisciplinaran, od dijagnostike preko svih oblika terapija i praćenja uz i ovu tako važnu psihoonkološku pomoć, tako da treba mlade devojke posle 20. godine da odvoje jedan sat samo godišnje da posvete sebi i svojim dojkama i da kažu, mogu da, pošto smo svi veoma prisni sa ovim mobilnim telefonima, da na vreme ukucaju jedan datum za tu godinu i da kažu da im to zvoni i da to bude alarm. Tog dana idem da uradim za mlade devojke dovoljno ultrazvuk dojke i klinički pregled. Klinički pregled je osnova svuda. Mi smo malkice se više poneli za tehnikom, pa samo zvuče različiti magneti, skeneri i sva druga, pet skenovi. Klinički pregled je osnova dodatne potrebne imidžing diagnostike, kao što je ultrazvuk za mlade devojke, za žene iza 50. godine, mamografija svake druge godine, samo pregled dojke, mi ih edukujemo da se same pregledaju. One naravno neće sebi davati dijagnozu, ali čim tako će upoznati svoje dojke i čim primete da nešto je drugačije nego ranije, treba da potraže nekog
od nas da vidimo, da to definišemo. Pitali ste me zašto se tako puno razboljevamo od raka dojke. Kao i za mnoge maligne bolesti, nepoznati i uzrok raka dojke, ali ono što je veoma poznato... Samo da vas ne razumem pogrešno. Bolest je u ekspanziji, pa je ima sve više, ili je bila prisutna od uvek, ali mi smo znali? Ona je od Hipokrata bila prisutna, s tim što su u to vreme žene od raka dojke su živele nekoliko meseci ili nekoliko godina, a sada žive decenijama bez pogoršanja bolesti, a mnoge od njih dočekaju duboku starost i nisu dobile pogoršanje bolesti. Tako da sve zavisi od biologije samog tumora, ono što nije dobro, agresivnije, generalno maligne bolesti su agresivnije kod mladih, pa je zato još jedan apel da se kontrolišu, da redovno jednom godišnje dođu na pregled da dokažemo da su zdrave. Strah od straha je najveći. I mnoge, kad prvi put dođu, a rak je uznapredovao čak, nije više rak dojke, rani, pitamo, nemamo prava nikome da kažemo šta ste čekali. To je procena svake žene ponosob. Mislim da treba da radimo jako na zdravstvenom vaspitanju. Puno se uradilo na estetici i to je divno, ali grdno vreme se provodi po kozmetičkim salonima i to je lepo, ali izvinite, ovo spašava život. Znači, mora da nađemo vremena za sebe, ginekološki pregled i pregled dojke su neophodni za sve mlade žene i devojke od 20. pa dok su žive. I bolje biti hipohondar pa od svakog čvorića, za svaki čvorić trčati na pregled, nego biti opušten, ma neće to. Naravno, naravno. Ja bih još zamolila da se malkice informišu pre nego što se podvrgavaju različitim estetskim operacijama, pa i jedna od najčešćih operacija dojke bez indikacija da je nešto ozbiljno je dojka. Lepo je da iz estetskih razloga se podvrgavaju, ali da prvo provere da li nemaju genetsku strukturu da to bude rizik, zatim treba da dođu pre takve intervencije na jedan pregled dojke i da bez nužde, ako nije veliki estetski defekt, da se bez nužde ipak ne podvrgavaju takvim intervencijama, zato što i to mehaničko manipulisanje ćelijama dojke možda probudi neke ćelije koje bi spavale celog veka. Pa šta da radimo, lepote nekad kažu važnije od glave, ali... Mogu da, izvinite. Samo izvolite. Ja bih imala jedan savjet, ako dozvolite, i za televiziju. Kad se otvarala Niška televizija, došla sam prvog dana i poklonila, ne znam gde se sad nalazi ta knjiga, poklonila knjigu Bontona. Mnogo bi vas molila, ako možemo nekako da smognemo snage, pa da bar jednom nedeljno, a bilo bi dobro, jednom nedeljno mislim da bi bilo dovoljno, da učimo Bonton. Od kad se rodimo... Imali smo mi emisiju Bonton. Ja mislim, imali smo, ali kratko. Nekako... Oživećemo je. Ja bih vas mnogo molila. Mislim da smo malo zaboravili da radimo na sebi, a jevrijska stara poslovica kaže ako ne budemo bolji, postaćemo gori. Zato stvarno mislim da posebno u ovo vreme je jako dobro da naučimo dečicu da kako se ide u školu, kako se oblači za malu maturu, kako se oblači za proslavu rođendana i 18. i kasnije, da ne ličimo na božićne jelke od jutra i da malkice povedemo računa, a ne samo o svom estetskom izgledu, nego o svojoj duši. Lepota duše je ono što traje, a samo, kako kaže akademik Vlade Tarađerati, samo dela ljubavi ostaju. Tako da
mora da malo više poradimo na sebi. Dobro, ima i onih koji vole da izgledaju kao da su ih ose izujedale po ustima i po telu, ali šta da radim? Kažite mi, kada je najranije uputno početi sa pregledima? Rekli ste devojčice danas već ranije sazrevaju nego što je to bilo pre nekoliko decenija, ranije počinju da se oblače, ranije kreću kompletno sazrevanje i život. Da li ima smisla da deca, devojčice već od 13. 14. 15. godine kreću sa oprezom ili treba kasnije? Od 20. godine bi bilo sasvim pristojno, a u vreme puberteta vrlo često majke dovode devojčice ili očevi, svejedno, zato što dok se razvijaju dojke, tu ispod bradavice se stvori jedna kuglica, to ništa nije opasno, ali to ih navede da malo se uplaše, a to je deo sazrevanja dojki i dobrog formiranja tog žlezdana od kiva iz koje će kasnije teći mleko. A što se tiče ovoga o čemu smo počeli, o radu na sebi, dobro bi bilo da bolesnice sa rakom dojke, one koje mogu, a mogu, ja se nadam, većina, da kupe knjigu koja se zove Ljubav, medicina i čuda. I ne samo bolesnice sa rakom dojke, nego uopšte bolesni, a posebno bolesni od malignih bolesti. To će videti koliko i sami možemo sebi da pomognemo. Mi, na primjer, kad dođe žena prvi put i kad se dijagnostikuje rak dojke, doktori pitamo šta vam se dešavalo prethodnih 10 do 15 ili 20 godina. Trenutak kad mi dijagnostikujemo rak nije trenutak kad je rak nastao. On nastaje mnogo ranije, 5, 10, 15 godina ranije, ali zato je to tako podmukla bolest jer nema prvih simptoma, a čak tako mala promjena od jednog milimetra, što bi bilo idealno da otkrijemo, tad bi rak bio kompletno izlečiv, jer bi imao milion ćelija i milion ćelija raka, posle toga stvaraju neke tamo enzime koji probiju bazalnu membranu, pa odu ćelije i u cirkulaciju. A onda je to bolest celog tela i nisu dovoljne samo operacija, što je jako potrebno, hirurg je prognostički parametar u lečenju konkretno raka dojke. Ali nije dovoljno jer je to lokalna terapija, pa onda ide zračna terapija, jako korisna, opet nije sasvim dovoljna. Moramo da preduzmemo i te sistemske terapije kao što su citostatske, hormonoterapije, molekularne nove terapije i zaista delim radost obolelih žena od raka dojke, jer sam, kao što znate, ja jedna među njima. Ja sam se razbolela pre nepunih 10 godina, 18. maja će biti ove godine 10 godina od kad ja bolujem od raka dojke. I ranije sam bila jako posvećena bolesnicama, a od kad ja bolujem čujem stvarno i ono što ne kažu. Pa sam htela da zamolim da pored toga što ćemo lečiti telo, stvarno mora da se leči i duša. Svaka maligna bolest, sve bolesti zapravo, od kijavice do raka, su u osnovi endokrino, imunološki, poremećaj, neuro i psihološki poremećaj. Znači, to je jedna osovina kako nastaje bolest. Bolest nastaje prvo u mozgu, pa onda u telu. Pa mi kažemo šta se to dešavalo i u više od 30% slučajeva se zaista puno toga desilo. Zatim, jako nas obeleži porodica i dešavanja u našoj osnovnoj porodici. I zato kažemo da je dete otac odraslog. Mnogo zavisi kako smo odrastali, kakve traume smo sve preživljavali, kojih smo svesni ili nismo svesni, a potom se sve negde te traume gomilaju i gde? Kod ženskih osoba najčešće u dojci, jer je dojka simbol dobrodušnosti i simbol majčinstva i simbol hranjenja.
žene treba da vole, naravno, sve druge, ali da umeju i da nauče da zavole sebe i da se, rak dojke, alarm, da nisu išle svojim putem i da konačno radom na sebi dožive metanoju, preumljenje, pa da taj rak, kad se preume, više ne pripada toj novoj osobi. To je stvarno moguće. Primer sam za to, jako sam se izmenila, radom na sebi i sprovođenjem psihoanalize i psihoterapije. Tako da mora da lečimo i dušu i telo. Jasno. Društvo okuplja, nažalost, dame koje su imale tih problema, ali pretpostavljam da je otvoreno i za one koji nisu, jer jednostavno ta priča treba da se, kako se zove, da se širi. Pričali smo, mogu vas naći, ili tako? Gde mogu da nađu to udruženje? Za ove koji ne znaju gde je. Ja bih, ako hoćete, dajte telefone. Ja sam vam poslala onaj dopis da damo telefon. Predsednica društva se zove Mirjana Stanković. Daćemo njen telefon. Ovo je 063? Ne, to je moj telefon, daćemo i moj. Ja sam samo počasni predsednik društva i osnivač. A vi ćete naći Mirjanu Stanković, ja sam vam poslala... Samo da ga potražim negde na mailu. Pa bih zamolila da se jave obolele žene i devojke, neće se pokajati, mnogo toga će naučiti, mnogo čemu će se radovati u društvu, jer s ovom bolesti zaista može da se živi i to veoma kvalitetno, a niko ne može da bolje razume tu ženu od one devojke i žene koja ima istu takvu bolest. Društvo, rekli ste, ne okuplja samo žene obolele od raka dojke, tačno. Bez veze je to da kažemo sve smo mi najbolji Srbi, po ovome smo najbolji, po onome smo najbolji, ali u ovome smo stvarno jedinstveni, da ne kažem najbolji. Postoje mnogo udruženja žena sa rakom dojke i u našoj zemlji i u drugim zemljama, u celom svetu. Ali ovo društvo žena sa rakom dojke Niš je zaista jedinstveno u svetu zato što okuplja ne samo žene obolele od raka dojke, već ceo multidisciplinarni tim doktora, sestara, tehničara, znači svih nas koji učestvujemo u dijagnostici i lečenju raka dojke. Žene u društvu su veoma prisne sa svima nama, osjećaju jednu posebnu sigurnost, a ta empatija tima koji ih vodi i leči je zaista blago za sve nas i one ističu tu toplinu, tu privrženost tima celom toku te bolesti. Društvo sam sa ovih 10 bolesnica osnovala 2006. 7. aprila i neslučajno. Datum sam izabrala tako, znate, to je naš pravoslavni praznik blagovesti, da sve žene sa rakom dojke, uprkos ozbiljnoj dijagnozi, dobiju jednu blagu vest da će dugo i kvalitetno da žive. Svakog 7. aprila, pa i ovog, mi slavimo život. Imamo i svoju himnu. Naša himna. Čućemo sa zadovoljstvom. I samo bih se, ako mogu, za trenutak zahvalila u ovom prilikom tradicionalnoj pomoći Raiffeisen banke, koja pomaže naše aktivnosti, odlazak u manastire, odlazak u banje, balneoklimatologija je veoma važna za sve naše pacijentkinje. Plivanje u mineralnim vodama, vežbe, brzi hod, pomogli su nam puno i sad nam pomažu farmaceutskim kućama koje nam s podrškom edukativnih predavanja eksperata tako puno pomažu da žene imaju kontinuiranu edukaciju svim medijima i u ovom slučaju hotelu Regent koji nam je zaista izašao u susret i dao krajnje povoljne uslove da
da stvarno slavimo život uz muziku i našu himnu. Ja ne mogu da nađem broj telefona, ali ću u ovoj gomili mailova, ali obećavam da ću u ponedjeljak to reći. Ja ću vam dati, ne, ja imam u tašni, pa ću vam dati, pa ako mogu posle... Mogu da dam vaš broj? Možete. Znači 063-460-177, kogod želi može profesorku da čuje i da... A Mirjani, ako mogu, ja ću vam dati sad u pauzi, pa ćete... Nemamo pauzu, završavamo emisiju, tako da ću ja morati tek u ponedjeljak to, ali... Neću ostati duže. Hvala vama najlepše na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste ovo jutro proveli uz Nišku televiziju. Emisiju završavamo pesmom Kemala Montena, koja je i... Himna društva. Himna društva i treba da ohrabri sve nas i sve žene pre svega. A mi se vidimo ponovo u ponedjeljak. Želim vam prijatelj. Sve sam svoje sreće dijelio s drugim. Sa ruže u maju i jesenje kiše. Hvala za svoju dušu noćima dugi. Imam samo pjesmu, ne treba mi više. Sve sam ljude drage podario stiho. Srce sam im dao, sve što srcem piše. Pa za svoju dušu u noćima dugim imam samo pjesmu, ne treba mi više. Za svoju dušu dihnimo čaše, za svoju dušu. Srce sam im dao, sve što srcem piše. Pa za svoju dušu u noćima dugi imam samo pjesmu, ne treba mi više. Sad ćemo polako. Za svoju dušu dihnimo čaše, za svoju dušu, za drage naše, za svoju dušu, sve što bi htjeli, dignimo čaše, za život cijeli, za svoju dušu, sve što bi htjeli, dignimo čašu. Herzegovina.